Генерал-майор Оружених снага Украине, бивший заменик секретара Совета за национальную безопасность и отбрану Украины Сергей Кривонос упозорил на своем телеграм-каналу, да се, ако се изгуби Бахмут, могу створити услови за обколявање целе украинской группы у Донбас. Како је Кривонос приметио, губитком Бахмута руске снаге ће моћи да развију офанзиву на Славјански и Запорошки правац. Istovremeno naglasio je ukrajinski general, ako ruske trupe napadnu zaobilazeći Harkov sa ruske strane u pravcu Pavlograda i sa Donbasa u pravcu Pavlograda, onda se mogu stvoriti preduslovi za opkoljavanje naše grupe na istoku Ukrajine.